Veliki pozdrav, TSC je bio par minuta daleko od toga da uzme bod ovom bednom West Hamu koji po Transfermarktu vredi 470 miliona evra. I kad me pitate zašto prezirem Premier Ligu, zašto prezirem Premier Ligaški futbal ovakav kakav jeste, možda vam ova utakmica najviše objasni sve. Mi mislimo da je ovo što je Zvezda preplatila ovog NDI-a, pa ne znam, Hvanga, pa sva ta milionska pojačanja, da je to nešto najgore na ovome svetu. Najgore je zato što ovih 470 miliona evra vrednosti igrača nije platila ni Velika Britanija, nego neki privatni vlasnik tamo koji troši pare. I očigledno ih je jako loše potrošio. Kod nas se te pare troše tako što se direktno ili indirektno sipa iz državne kase, ali kad pogledate Premier Ligu i današnji ovaj West Ham, jedan igrač vredi više nego svi igrači TSC-a i stadion zajedno. Ovaj Paketa ili izaberite nekog od ovih zvučnijih, sigurno je tako kako vam sada kažem. I na kraju gledate bednu igru, drugi šut u okvir gola u 88. 9. minutu i daje se neki kao gol. Nemoj da me shvatite pogrešno, TSC je igrao ono neki tvrdi bunkeri, nije on sad tu nešto se isprsio protiv njih, ali tim koji vredi 470 miliona evra da ovako bedno odigra, znate, ja vam kažem, najskuplja liga na svetu, košarkaška, je NBA liga. Sad zamislite da NBA liga ima šampiona koji jednom u pet godina pobedi šampiona Evrolige, na primjer, ili tako nešto. Znate? Vi kad pođete da je Premier liga, liga koji se, fudbalska liga koja se vrti ne znam koliko puta više para nego u Ligi šampiona. I vi se zapitate kako je moguće da posljednji u Premier Ligi dobija duplo više para nego osvajač Lige šampiona, kako je moguće da u evropskom futbalu, s obzirom na toliku količinu novca, ne postoji monopol na osvajanje evropskih trofeja od strane engleskih timova. Da pođete od toga da nije moguće da Real Madrid ima 14 titula, da Real Madrid ima ovoliki broj osvojenih titula. Ovaj svet ne govori španski, govori engleski i tako dalje. Znači, vi prosto kad pogledate ovaj Manchester City koji je šampion, koliko desetina milijardi je potrošio da dođe do te jedne titule i tako dalje. Znači, prosto ova utakmica negde ilustracija da je Premier Liga u istoriji fudbala najgori odnos između uloženog novca i rezultata, ja mislim, u istoriji fudbalske lopte. I danas je bilo apsolutno moguće da jedan TSC s jednim onako organizovanim bunkerom uzme bod timu koji, kažem, ima 470 miliona evra vrednost na Transfermarktu. I gledate ovo kao gol neki, znači potpuni cirkus. Tako da, mislim, žao mi je kao da je Partizan primio ovaj gol na kraju, ako me razumete. Znači, ne i samo zbog Lazetića i zbog svih tih momaka, TSC igra potpuno bez jednog stranca. Vi pogledajte kvalitet ovog fudbala i kvalitet Zvezde. Da li je ovaj West Ham slabiji od Leipciga, na primjer? Da li je slabiji od Young Boysa? I pogledate to, znači prosto bez jednog jedinog stranca oni su bili na domak toga da uzmu im bod. Uzeli su bod ovom raspalom Olimpijakosu koji se raspada, gubi 5-0 od Freiburga, svejedno. Znači, to je sad druga priča, ali ovo je ovako premijerligaška plastika koja je eto umuvala iz drugog šuta u 90 minuta u okvir gola neku pobedu. Srpski fudbal je ostao i bez tog jednog jadnog boda i tone na dno. Izgubili 1-0 ili 5-0, na kraju dođe vam isto. TSC će sa tim tamo, ne znam, Olimpijakosom u gostima da se ganja, da možda se umuva u Cipiripi kup, ali prosto toliko mi je Premier Liga odvratna i ovaj West Ham je sve moje antipatije danas potvrdio apsolutno. Tragično nezaslužena pobjeda Premier Ligaške plastike u Bačkoj Palanci ili Topoli ili gde već. Ne znam, ne mogu da se opasuljim šta sam sad ovdje gledao. Znači, gledaš neku mrtvu utakmicu, kažeš evo sad će, oni su odigrali katastrofalno i u Londonu, pa su okrenuli to i tako dalje. Gledaš ovu bedu od fudbala.
Bačka Topola, brate mili. I pobedili 1-0. Mislim, bruka i sramota. Zaista. Eto. To je to za ovaj izveštaj. Kasnije tokom večeri, Partizan Panathinaikos i Čukarički Ferencvaroš. Veliki pozdrav.